Dame i gospodo, dobar dan. Moj današnji gost je najpoznatiji srpski modni dizajner. Kako se snalazi u kuhinji, vidjet ćemo danas. Bata Spasović, dobar dan, dobrodošao u Mr. Kitchen. Dobar dan, dobro, slovo. Diplomirao si 99. godine, je li tako, na modnom dizajnu, je li tako? Ali bavio si se i filmom i pozorištem. To je ono što je meni interesantno. Za vreme studija. Da, za vreme studija. To je bio sve početak moje, ajde kažemo, karijere. Tokom studija, naravno, uvek smo želji nekog posla. Pa tako si pojavio jedan interesantan posao. Vezan upravo za kostimografiju filma. Film je onako vrlo interesantan bio, tema je bila za mene u to vreme veoma interesantna. DJ koji dolazi iz Londona, koji se pojavlja ovde kod nas, jako dobar casting glumaca i mislim jako lep početak. Savremena je jedna priča, ali to je bilo nažalost samo taj moment, taj segment mog života tada, baš upravo kada sam završio tu u stvari pred kraj svojih studija. I posle sam na kraju, na početku tačnije odmah krenuo u modu. Krenuo u individual i sve ovo ostalo što ćemo pričati malo kasnije kad krenemo da kupamo. Ali lepo početak i lepo, da. Jeste lepo, a ja ću danas za ovako piće dobrodošlice prvo da ti pripremim jedan super napitak, jedan ledeni čaj bez dodatog šećera. Može? Može, naravno. Gledamo namirnice upravo sada. I evo, Boto, kao što si video, namirnice nisu nešto preterano komplikovane. Stavili smo dinju, stavili smo zeleni čaj, stavili smo jedan limun i stavit ćemo nešto malo leda, da bi to bio zaista ledeni čaj. I sad ćemo sve to lepo da smutimo, da te ugostim kako treba u emisiji Mr. Kitchen. I evo ga, nema potrebe uopšte za dodatim šećerom, zato što dinja je već sama po sebi dovoljno slatka, tako da će ti biti i ovo slatko. Jesi slatkoljubac? Da ti kažem, jesam, obožavam i slatkiše i slatkiše, ali ajde sad da vidimo kako ovo izgleda, da li će ti se svideti. Još jednom dobrodošao. Hvala, bolje vas našao. Ajde da vidimo. Dobro, znači, ja volim inače dinju kao zaista lep ukus. Dobra je kombinacija, osvežava, fantastično. Meni se sviđa. Odlično, možemo da idemo da kuvamo? Možemo, naravno. Ajmo u kuhinju. Nosimo sa sobom i da. Nosimo sa sobom normalno. Malo da se osvežavamo, da. Sad slušaj ovako, ja sam u stvari čitao razne tvoje intervjue pre nego što si došao kod mene u emisiju da se malo obrazujem, da vidim sad što te pitam i tako. I shvatio sam da je u stvari omiljena prostorija u tvom stanu tebi kuhinja. Jeste, zaista volim da spremam kad god idem, naravno, vremena. Bio je jedan period kad baš i nisam stizao, ali sad ponovo mogu da priznam sebi, mislim, da dovoljno izdvajam vremena za kuvanje i uživam u tome. To je na kraju krajeva vrlo kreativno, jer tako, slažem sa mnom. Jeste, ti si sam kreativan čovjek uvijek. Tako da nije mi teško. Mislim, sestra jeste tu, kako da kažem, dominantna u poziciji kuhinje, ali svakako ja kad ugrabim vremena i tekako uživam u tome. Dobro, sad ćemo da vidimo i neke od tvojih recepta. Odabrao si dva recepta, a prvi recept, Batin recept, gledamo upravo sada namirnice. Svinjski file sa vrganjima i maslinama na Palenti by Bata Spasojević. Yes. Bato, možemo da krenemo da seckamo sve, ali ti možeš da seckaš vrganje. Može. Ja sam ih rehidrirao pre nego što si ti došao. Dobro. A ovo što ću prvo da uradim jeste da napravim u stvari minjončiće od ovog, od ovog svinjskog filea. Dobro. Bata Spasojević, koji se zapravo zove Slobodan i ima najlepše ime na svetu. Zašto se malo češće ne predstavljaš kao Slobodan i da li te ljudi, sem sestre, zovu Slobodan? Ne, niko me ne zove, pogotovo sestra mi nekako je dala ime Bata. Stvarno? Pa da, ono je bilo na početku. Dobila si Batu, Bata. I tako je i ostalo, pravo ti kažem, bukvalno od najranijih dana. Aha. Tako da, ja mislim, jesam... A jel voliš svoje ime? Pa da ti kažem, ja sam ime dobio pod dedisom. I isto sam dobio pod dedisom. Isto sam dobio pod dedisom. Tako je, Slobodan, pa nego šta.
pravo srpsko ime, što se kaže. E, ali da znaš, vrlo često su ljudi u zabludi da je to neko novonastalo ime. Ime je iz 1901. godine, prvi zapis, Slobodan Jovanović, novinar. Tako da uopšte, kad ti neko kaže jao, komunističko ime, to nije tačno. Ime je iz 1901. Da znaš. Kao Slobodan i to, da. Tako je. Ja se stvarno ne odazivam, nažalost, na svoje ime. Stvarno? Pa ne, ali bukvalno. Ne znam, kad bi me neko sad pozvao Slobodane, ne znam da li bi se okrenuo, ali prosto je takva situacija kakva jeste. Bata, čak je bilo i u osnovnoj školi, i u srednjoj školi, profesori, svi su me zvali Bata. Ja, baš si vezan za svoju sestru, jel da? Pa jes, zato što u igrom slučaju radimo zajedno, ona vodi, što se kaže, knjige i sve što je vezano za ekonomiju. I zaista je jedna divna, divna žena, ja je poznajem jako dobro i ona to jako dobro radi. Da, jako. U stvari, ona ti je motor, glavni pokretač, ti si čovjek umetnik koji ponekad. A ona je ta koja te spušta na zemlju, jel da? Tako je, pored nje ima naravno i svoj tim, ali ona je to, što se kaže, od početka i zajedno se, kaže, dopunjavamo, radimo kako u poslu, tako i u kuhinji. Da, ali moraš da mi kažeš, godinu dana nakon završetka studija ti si u stvari napravio brand Individual. Ili kako se akcentuje? Pa Individual. Individual sa kojim si napravio zaista ogromne uspehe u svetu. 2016. godine si bio na Njujorškoj nedelji mode i to je nešto što ni jedan srpski dizajner nije doživao. Kako si ti to doživao? Pa da ti kažem, doživao sam jako lepo, to je na poziv, tačnije Srbija, Fashion Week-a i CC Horvat, pošto oni pravi dobre te kombinacije i konekcije sa dizajnerima i sa zemljama raznim. CC je prosto znala da ja, nekako mi je meni najbliži New York po nekom svom razmišljenju, ajde tako da kažem, dizajnerskom. I desio se taj New York. Ja sam zaista to obručki, što se kaže, prihvatio. Jako, jako lepo iskustvo. Mogu da se pohvalim, zaista je to prošlo vrlo moćno, vrlo jako. Ja sam iste godine bio u New Yorku i bio u Washingtonu. Zatvorio Washington DC i Washington Fashion Week. Sljedeće godine opet otišao i predstavio ponovo kolekciju u New Yorku. I sad nastavljamo tu priču. Malo sam napravio pauzu, mislim da ti kažem, jer posle ima i ovdje. Ne treba i naše tržište zapostaviti. Tako da sam ja sada ponovo malo, kažem, aktivirao neke ljude koji žive tamo i sa kojima sam ja načeo priču New Yorka, tako da ćemo vidjeti kako će to da se odvija, jeli, u nekom narodnom periodu. Recimo, tvoje modne linije, recimo, kada gledam šta je sve to što ti praviš, to je, recimo, vrlo sa onim jednim jakim tvojim pečatom, ali je vrlo nosivo. Jer, recimo, kad gledam neke kreatore, ja neke stvari, nema šanse da bih, dobro, ja nisam u modnom svetu i prosto nisam modno osvešćen. Ja sam, daj mi košulju i to je to. Ali, generalno, tvoje stvari su zaista veoma nosive i veoma su onako decentne. Ništa mi nije preterano, jer ti si čovjek koji je čovjek mezar, ne? Pa, apsolutno, da. Pa nekako, ja sam sebe u startu nekako to formirao i na fakultetu. Prosto, to je moj neki likovni način razmišljanja i moj neki, ajde kažem, rukopis koji gajim od samog početka, ajde kažem, od studije pa sve do ovog vremena, jeli današnjeg. I volim tu nekako da je to moćno, jako, koncizno, vrlo prepoznatljivo. Mnogi kažu da se to odmah vidi, jeli naravno. I to mi je jako drago. Odmah se vidi šta je Bata Spasović. Da, tako je. I po bojama, i po dizajnu. Da, jako je bitan taj autorski, ajde kažem, pečat da se zadrži i da je to uvijek negdje prisutno, ali je vrlo i nosivo. Ja kad sam završio studiju, ja sam imao sreću da sam odmah ušao u veliki sistem kao što je Centro Tekstil, gde sam se, što se kaže, kalio. Samo si godinu dana bio tamo? Ne, sedam godina sam bio tamo. Sedam godina Centro Tekstil, tako da sam imao, ajde da kažem, ukotio taj zadnji vod gde se to odlazilo u one fabrike koje su zaista velike, gde se radilo, gde se od početka znalo šta i kako. Izvini, samo moram da te prekinem sada, samo na kratko da objasnimo ljudima šta radimo. Dakle, stavili smo file unutra, stavili smo ove seckane maslinke, stavili smo vrganje, stavili smo paradajz, jel tako? I sad ćemo sve to naliti sa vinom, jer nekako tvoja linija mi je nekako ekskluzivna, pa smo se trudili da napravimo i neke malo ekskluzivnije stvari u emisiji Mr. Kitchen. Ovo sve ide u rernu, ide na nekih 180 do 200 stepeni, nekih 30 minuta, recimo. E, stavljamo sve to u rernu, a mislim da smo mi sad već spremni da polako pripremamo i naše drugo jelo. Može? Dogovoreno. Može, gledamo u stvari namirnice za naše drugo jelo.
Slatka palenta sa kruškama u karamel sosu, to je druga palenta koju ćemo praviti, a prva palenta je ova kremasta palenta koja će nam služiti kao osnova za jelo koje smo stavili u rernu. Ono što prvo treba da uradim jeste u stvari da napravim palentu i da je podelim u stvari na dva dela. Jedna će biti slana, a jedna će biti slatka. Dakle, u zagrejanu šerpu stavljam maslac, zatim kad se ovo malo otopi stavljam vodu i onda ćeš videti već šta ćemo sve da radimo. Nego sad ti meni da kažeš koliko si ti uopšte do sada imao revija. Jel ti brojiš to? Evo ti kažem, ja stvarno ne brojim. Ja sam možda jedan od retkih dizajnera koji zaista u sezoni ima, što bi neko možda imao za godinu dana. Mislim, za više godina, hoću reći, da. Da li uopšte imaš ideju o tome koliko si ti odevnih predmeta napravio do sada? Ne, stvarno ne. Zato što sam radio za mnoge kuće, kažem, pored centralnog stila svojih autorskih revija. Pa samo da sam imao autorske revije. A gde su ostale kuće Nikola Stefan i mnogi u regionu, aj tako da kažemo. Više ne brojim, zaista ne brojim. Pa prošle godine sam možda imao, ajde kažem, u prvoj polovini godine možda tipa 6 revija. Sad zamisli to, da. Za oktobar ću imati, evo sad, još se planira, možda jedno 4 revije. To je samo za oktobar, da. Tako, dobro. Šta nas očekuje? Očekuje nas dosta toga. Evo sad sam imao dogovor sa gradom Aranđelosom da napravimo tamo ovaj reviju, upravo kolekcija koja je prikazana u Parizu, Beli Anđeo. Dobro. Pošto ima jednu lepu konekciju, crkva Svetog Arhangela i moja kolekcija inspirisana Belim Anđelom. Prosto ima jako lepu priču. Tako da ćemo u Aranđelosu to praviti. Onda ćemo otvoriti sajam mode u Kragujevcu, gde ću tu isto izlagati. Zatim svoja autorska kolekcija. I pri jednom američki jedan brend dolazi za kozmetiku, za mušku modu konkretno, pošto ti znaš da ja se dosta obraćam muškoj populaciji. I jedan sam od retkih koji baš vodim računa kad radim kolekciju upravo o tome, o muškoj publici. I tako da će to biti to. Tipa tih četiri revije vezane za probar. E sad, molim te, ajde, jedan brzinski savjet. Pošto ti znaš da ja nešto ne pridajem, mislim, nekako me mrzi, pravo ti kažem. Moj garderob je ogroman i sad ja imam gomilu tih nekih stvari, ali uvek nosim samo dve ili tri stvari koje su mi omiljene. Kako sad mi, koji smo nepopravljivi, modni antitalenti, da se popravimo i šta je ono što ja treba da nosim da bi bio cool? Da bi bio cool. E to, molim te, to mi reci, ajde. Da prolaziš jako puno vremena u teretaniji da vežbaš i da je to baza, to je osnova. To je osnova, tako je. Sve posle toga, što ti kaže, lako ćemo da se obučemo i da... Mislim, po meni bi ti, pošto je mlad čovjek, baviš se glumom i sve što treba, što je poznato, tako kako bih rekao, treba da se opustiš. Znači, ono, da se opustiš i da malo menjaš, da probaš, da malo eksperimentišeš. Ali ja probao, bato. Evo, sad ću ti kažem kako sam probao. Tanja Radišić, naša zajednička prijateljica koja je završila sa tobom dizajn, je moja kostimografkinja i jedna divna žena. Zajedno ste studirali. I ja kažem Tanji, ajde sad Tanja, ja hoću da budem cool, vodi me u radnju, kupim nešto. I onda ona ode sa mnom, ja kupim sve što mi ona kaže. Dobro, i obučem to jednom u životu i nikad više. Znači, kod mene to izgleda ne. Znam, da, to što ti kaže, čovjek ima neke standarde koje je postavio i to, ali međutim, treba malo da iskočimo iz tih nekih konvencionalnih razmišljanja i da se malo opustimo i da eksperimentišemo. A treba da nosimo ono što je nama drago i što nam je, ili treba pošto poto da nešto kao sledim sad neke... Ne, ja nikada nisam bio za to da se pošto poto sledi neki trendovi, to ne, apsolutno. Na kraju kraju moj brand individual govori nešto drugačije, da budemo drugačiji, malo posebni u tom smislu. Bato, ja ti stavljam, izvini, samo da možeš to. Stavljam ti pola ovoga, a ti ćeš, molim te sada da zamesiš u stvari ovu slatku varijantu. A ja ću da pređem na slanu varijantu. Može? Dogovoreno. Zajedničkim snagama sve to da radimo. Znači sve, tako stavljamo tako? Da. Sve to što je slatko, što sam ti tu stavio, samo stavi. A gledalci će već znati, zato što imaju sve ispisano na ekranu. A ja ću za to vreme da pravim i... Znači, ne možemo da baš pošto potom sledimo modne trendove? Ne, apsolutno. Mislim, ne stoji svakome ono što dolazi neki kao diktat iz sveta. Apsolutno treba da nađemo, prilagodimo nečemu što nama prosto, kako da kažem, leži. Da. E, voliš da putuješ mnogo? Znam da su ti omiljeni gradovi, recimo Pariz, New York, Barcelona. Jel tu skupljaš, u stvari? Pa da ti kažem, kao dizajner, pa mislim ne samo kao dizajner, ajde, smatram i ostali
iz druge branše, potrebno je putovati i naći tu neku inspiraciju u svemu tome. Drugo, svako putovanje te negde oplemeni, mislim. Dobro. Prosto vidiš gde si, šta si, kako, znaš, u kom smeru razmišljaš. Evo, samo da kažem gledalcima, mi smo ovde stavili, to jest ja sam stavio parmezan, stavio sam so, stavio sam biber i ovo će biti osnova za ono što smo prethodno napravili, a sada, ono što treba sada da uradim, jeste u stvari da malo propržim kruške na puteru. Samo da uključim ovo. Što lepo miriše. Miriše fantastično. Da, super. A ja znam, recimo, da kad si ti nervozan, to sam pročito jednom intervju, kaže, bata jede sve. Da. Ne bira uopšte, jede sve. A nije baš sve. Stvarno sam hedonista, uživam hrani, to je opšte poznato. Što se negdje vidi po meni, jeli? Ali ja se sećam perioda kada si ti intenzivno trenirao, kad si bio onako potpuno super, super fit. Da, pa jeste, naravno, sad se trudim koliko mogu da stignem, jeli? Znači ideš i dalje na neke fitnesse, na teleteranu i to? Da, ali više sam to možda neke kuća varijanta, jer sam navika ostekao navika, jeli, da se ne znaš i sam. Da. E sad koliko stižemo vremenski da se tu ispuštiti. Ali to već više, ta navika već više nije ono kao da ti trebaš da izgledaš lepo, nego je to navika, nemoj da ubijem nekog na ulici, bolje da odem da tučem tegove nego nekog na ulici. Ali, i te kako kažem, opet se vraćam na to, uživam hrani, uživam ukusnim zalogajima, tako da često me možeš vidjeti u nekim dobrim restoranima, ako ne spremam jeli kući. A šta ti je omiljeno jelo, recimo, kao ono, kad ti dolaze neki prijatelji, kažeš, aha, sad ću vam napraviti nešto što je baš. Piletina obavezno u nekim varijantama, ajde kažemo, neki na kineske načine, razne. Wok. Wok, piletina. Da. I onda kombinacija povrća. To je nekako meni dobitna kombinacija. Jesi hedonista, generalno? Jesi. Znači voliš život, voliš hranu, voliš prosto sve što vole mladi. Tako je, baš tako. Putovanja, hrana. Dobra garderoba, naravno. Na što najčešće trošiš pare? To me interesuje. Pa, zavisi kako kada. Bio je jedan period kad sam, recimo, za kuću svašta nešto upravo donosio. Zato te to i pitam. Donosio si čajnike i donosio si šolje za čajeve. Otkud ta ljubav prema čajnicima i čajevima? Pa, nekako mi, ne znam, to jednostavno tako. Kada odem negde, ja... A voliš inače čajeve, jel da? Volim, apsolutno, da. Zeleni, crni čaj, mislim, mikseve nekih razne. Tako da često idem, nabavljam. Kad se negdje na putovanjima nabavljam, gledam da nađem neke dobre čajeve i da ponesu kući. Evo ga. To je jako interesantno. Ovo je nama sada ostalo samo da ovako malo se proprži ovde na tiganju. Napravio si slatku varijantu. Jesam, nadam se da sam dobro to. Ja sam napravio slanu varijantu, a ovde imamo i karamel. Pa, kada kruške budu gotove u ovom puteru, preliću samo sa karamelom i to je naš slatki obrok za danas, by Bata Spasojević. A ja mislim da je sad pravo vreme da pogledamo i današnji savet dana, pa da idemo za mali sto da probamo sve ovo. Može, Bato? Jedno čekaj, može. Ajde! Presolili ste jelo, a stari trik sa krompirom više ne deluje. Dodajte malo šećera i dodajte malo sirćeta. Ovo će izbalansirati ukus. Evo ga, Bato, da ne kažem Slobodane, napravili smo prilično ekskluzivna jela, baš kao što i tvoja kolekcija, zar ne? Pa hvala ti, ako tako misliš. Jeste, apsolutno tako mislim. A ono što mi je bilo izrazito zanimljivo, čitajući tvoje intervjue, kažeš bežiš od loših ljudi i loših energije. Je li to uspeva uvek? Pa, uspeva kako kada, ali se trudim, prosto se okružim ljudima koji su mi dragi i gde nekako imamo neke slične razmišljenje, teme za razgovor. Tako da trudim se da sam okružen zaista dobrom energijom i dobrim i kvalitetnim ljudima. Šta je ono što radiš u slobodno vreme, čitanje knjiga, filmove i sve ostalo, da bi baš pobegao od svega toga? Pa svašta nešto, odlazak u bioskop, jeste čitanje nekih knjiga, interesantno. Mislim, gledam da, recimo, u zadnje vreme, to sam letos praktikovao, vratio sam se slikarstvu, slikanju. To je moja prva ljubav, slikanje. To je Italija naša zna. Tako je. Mi smo se uvek utrkivali na akademiji ko će lepše i bolje da
nacrta i slika. Tako da sam na odboru naslikao jedno sedam najnovih platana i tako da mi je to ovako interesantno. Odlično. Još jedna stvar da mi kažeš da ponovimo. Dakle, samostalna revija u oktobru nas očekuje. Samostalna jeste u oktobru, početak novembra. Evo sad sam tu u pregovorima sa nekim ljudima iz organizacije, pošto dugo nisam baš imao samostalno. Uvijek je to bilo u okviru neke manifestacije. Ovaj put samostalno. Od ponedjeljka ćemo da potvrdimo i prostor gde će to da se desi. Tako da idemo. Svaka čast, hvala ti što si bio u emisiji Mr. Kitchen, bio si divan i drag gost, a mi se vidimo i sutra u emisiji Mr. Kitchen. Navali Slobodane. Hvala, hvala Slobodane. Prijetno. Hvala ti hoći. Ne znam kako stojite sa tartovima i sa pravljenjem tartova, ali prvi recept koji pravimo u današnjoj emisiji Mr. Kitchen je upravo francuski tart sa šljivama. Čorba sa vrganjima, slaninom, ječmom i junećim ćuftama je sledeće jelo koje pravim u emisiji Mr. Kitchen. Poslednji recept za danas u emisiji Mr. Kitchen, taljata od ramsteka. Taljata je naziv koji dolazi od italijanske reči tagliare, što znači rezati, i ovo je jedno od najpopularnijih italijanskih mesnih jela. Čorbica sa junećim ćuftama, taljata od ramsteka i francuski tart sa šljivama, sa srpskim voćem na Gordon Ramsay način. Mislim da ćete biti zadovoljni ako napravite bilo šta od ova tri jela.